Šta označava Armagedon, pita slušalac, i da li ova riječ je vezana sa ekumenizmom? Ne, ne treba se to tome. O tome ne treba ovako govoriti. Mislim, povezivati sve, tako i tražiti neka mistična značenja. Dakle, Armagedon, to je jedna reč koja se nalazi u Svetom pismu i koja označava da li polje gde će biti ta kao odsudna bitka između dobra i zla, da li i tako dalje. Ali ne treba, naša vera nije u znanju toga, takvih tih tajanstvenih reči ili pojava i tako dalje, nego je u smirenosti, u skrušenosti, u duhu svetome, jer to je radost i mir u duhu svetome. Zato ne treba se time baviti mnogo, kao što je Gospod Isus Hristos, kada su ga pitali jednom prilikom koliki je broj oni koji se spasavaju, on nije htio da im odgovori koliki je broj da se spasavaju, nego odmah kaže, to je jedno opšte filozofsko pitanje, tako da kažem, pretvara u lične odgovore. Ti gledaj da se spaseš, jer za tebe je to važno, a nije važno koliki će biti broj. Tako i ovo Armagedon. Šta ćemo mi sad sa tim te jasne reči, mi tamo ništa ne znači i baš ništa nećemo od toga biti ni bolji ni lošiji ako to sve sad budemo objašnjavali. Prepustimo to nauci, neka nauka tamo to, neke profesori o tome pišu, neka traže grčke reči, neka traže jevrejske reči, neka oni objašnjavaju to. To nije za nas ljude koji želimo spasenje.